Prvo se mazimo i posle maženja ide pliva! Da li ti se sviđa voda? I Simba će konačno naučiti da pliva, ja se nadam. Ja mislim da će biti jako smešno, tako da današnji dan jeste dan za smejanje. Tako da, Simba, nek ti mogu pomoći. Naučite Simba pliva, ja se nadam, ja mislim da pučići se rode s tim, samo da se vjerojatno plaše od vode, tako nešto, tako da danas ćemo sve završiti. Djan, djan, gdje si Simba? Hoćeš da se kupaš? Bravo, ajde, dve noge, ajde. Ajde, hodam na dve nogice. Aj, kako sam te učio, Simbi? Ajde. Ajde. Ja znam dobro što je naučio, ja? Iskreno, pa nisu loše. Bazin je tu. Sad ćemo da ga napunimo bukvalno toplom vodom, zašto je Simbi ovako prehlađen, tako da u suštini moramo da ga sredimo. Mora se kupati, zašto je veći. Simba, da li si spreman za kupanje? Da li si spreman? Danas ćemo Simbu, znači da učimo da pliva, tako da, on se već plaši od vode, bukvalno. A moraš se kupaš tako nam je rekao veterinir, veterinar, veterinir. Sad ćemo da ga napunimo toplom vodom i kupat ćemo svako Simbu i daćemo malo da pliva pre toga. Znači, pre kupanja ide plivanje. Joj, niste svesni, ovo je inače topla voda i opet se plašim da mi se ovo ne... Kupanje, Simba! I još jedna kanta. Znači, umreću bukvalno. Koliko je ovo teško. Sad ćemo malo dublje da bi mogo da pliva. Jo, ako si tripod... I dok se voda, kao što čujete tamo, bum bum. Moramo klimu da upalimo. Za sad ključi Simba da ne bude hladno. I ću kasnije da ga sušim opet fenom, tako da klima je ovo poslednja. Dođi Simba, dođi. Da kupanje tvoje. Jo, mislim, ne daj Bože. Simba se već plaše vode. Simbi, slušaj me, moraš da se kupaš da budeš čist. Važi? Ajde. Ajde, idemo. Tri. Koliko je topla voda? A? Spreman da prvi put plivaš. Či nogice ovako? Ne, nogice lepo, ajde. Simba se već naviko. Jel da, Simba? Ti se ne plašiš vode. Ti si čista bebica. Čekaj, malo ti se tu ti prođem vodicom. Ovo se puni voda jer ovo moj plitko, Simba je velika beba. Simba je velika beba! Sjeljka beba! Ajde, mi ne muđi baš. Ajde, ti se kupamo. Hoćeš? Hoćeš se kupaš sa osim? Ovo ti je topla voda, ovo ti je bazen pravi. Ajde, plivaj mi. Sad ćemo ti napuniti da plivaš. Ajde, bibi. Ajde, pivaš? A? Ajde. Opsa! Opa! A? Vidite, ovom te prolazim. Gdje sam na ovom prolazi, ovo se. Hajde. Se piva se. Uj, Simba piva. Ajde, Simba. Simba piva. Ja sam nekako ne. Brzi, brzi, brzi. Zato sam na tamnel. Simba piva. E, ovo mi je Simba prvo plivanje. Bravo, aj Simbi, samo gore nogice. E, bravo, ajde. Simba piva, Simba, piva, piva. E, sad ćemo da ga kupamo. Da mu stavimo onaj šampon koji već znate da treba. I bit će gotovo to za ovaj video. Daj. Ušit ćemo odmah pa da mu sušimo jer mora svakako da bi sav bio čist. I dok bude onako sa zapunicom, onda ćemo da još malo plivamo. Ljudi, obavezno pišite u komentarima šta želite Simba i ja da nam snimamo. Ovo treba sad 105 minuta, znate već. Simba mora bude čist. Oho, bravo Simbi. Ovo treba 5 minuta da stoji. Zbog kože, kao što sam već rekao. Tako da... Ohoho. Bravo Simba, bravo. E sad ako ovo stoji 5 minuta, Simba može da hoda po vodi. Jel da Simbi? Ne plaši se, to je samo voda. Makice glavicu. I ljudi, ovo dok stoji 5 minuta, Simba će ovako da stoji.
Samo lepo trljam, Simba. Kakav ćeš biti lep, ima da mirišeš, jel da? Hoću da te sušim fenom, nemoj se plašiš. Moram malo. Stomače. Malo bupe, dupe. Jak muškarac! Tebi treba jak muškarac koji je stvorio 6 djece. Isto kao ja! Isto kao ja! Ja mogu da učinim krila. Ja sam majka 6 djece. Tebi treba jak muškarac koji je stvorio 6 djece. Isto kao ja! Isto kao ja! E, to je to ljudi. Sad ćemo da ga isperemo. Ne znam da je ono čas. E, ispiremo Simbu. Samo vodicom, lepo. Uuu, Simba. Ovako ćemo i malo glavicu. Što ja ne znam kako to ide. Možemo i lavo da ga stavimo. Oh. Bravo, Simbi. To? E, sad ovako. Kao bebe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Idemo na sušenje. Idemo na sušenje. Idemo odavde. U ćebence kao i uvek. Nakvosili smo sve živo. Čićebe. Simba, Simba. Brišemo sve. Bukvalno. Čekaj uši. Simbi. To je to. Sad ide Kaća po fen i ja ljubim se posle. Čekam fen i pogledajte ga. Otiš neko svog medveda. Simba, sad ćemo da sušimo. Ajde. Ide Kaća, ajde, sušenje. Ide Kaća. Da. Bravo, Simba. Ljudi, Simba je opet beo. Isfeniran je. Tako da, Simba, dobro, uplašen si, znao sam, ali mora se sušiš. Mi završamo ovaj video. Like, budite subscribe na moj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Do tada, ćao! Prvo se mazimo i posle maženja ide... Plivanje! Simba pliva! Kaži! Ljudi, obavezno lajkujte ovaj video i subscribe na moj kanal, zapratite me Simba Beba i Stefan Milanov, obavezno na Instagramu, tako da sad i Simba upada u... Pa!